hvala Bogu uspeo da, ja u to vreme nisam još imao neka dokumenta i tako, konačno sam preko te Grkinje popadio što sam rekao, imao prilike da dobijem dokumenta i vrlo brzo sam se spakovao i napustio sam američki kontinent i otišao sam na Svetu Goru. To je bilo u junu 93. godine. I imao sam taj blagoslov da sam ponovo u manastiru Filotej imao prilike da sretnem starca Jefrema i to je bilo baš na bedenije za Svetog Kozmu Etolskog. Sveti Kozma Etolski, čuveni je bio veliki misionar u grčkom narodu za vreme turskog ropstva i on je bio baš filotejski monah i veliki kult, znači veliko poštovanje njegovo je u manastiru Filote. Ja sam eto imao taj baš blagoslov da budem za bdenje koje je trajalo 14 časova u manastiru Filote. To je bilo nešto najdivnije što sam ja u životu, još onako mlad, tek stigao, pun poleta i želje za monaštvom, a to sve zreli, ozbiljni ljudi, monasi, prepuna crkva, mislim da je bilo sigurno jedno 80 do 100 monaha, puno civila, to je bilo pojanje, to su se kelioti skupili sa svih strana, to je bilo jedno pravo, pravo monaško slavlje, neopisivi doživljaj. Ja sam zamolio jeromonaha ako bih mogao da se ponovo vidim starcem Jefremom. Imao sam taj blagoslov negde oko 3 ujutru sam bio primljen. On je bio u jednom paraklisu, odmah tu u crkvi, ali jedan paraklis ovako povučen, zatvoren, tako da on tu primao. Bilo je 3 ujutru, mrak, u drugom u glavnom delu crkve se orila služba, bilo je predivno. Ja sam došao ovde, napravio sam metaniju i tu je bio jedan jeromonah Amerikanac koji je privodio. Ja sam njemu ponovo rekao, on se mene setio. A kaže, došao si brate Aleksandre. Ja kažem, jesam starče. Mnogo mi je bolje posle ispovesti kod vas vaše molitve, ali još nije dovoljno dobro. Kaže, ja imam strašne strahove, prosto kada krenem da se molim, to su takvi napadi. Znači, a kad se ne molim i tako, teško mi je, ali kad pokušam da se molim, to je kao da sam pakao navali na mene. Em strahovi, em užasan bol u grlu, tako da ne mogu ni da mislim, ni da govorim molitvu i isto tako počinje da mi pišti ušima. To je bio jedan prosto sindrom najstrašnijeg jednog napada da čovjek stvarno doživi jedan užasan strah i stvarno ne smije da se moli više posle toga. Ja sam to njemu pokušao da objasnim, on je meni ovako rekao. Brate Aleksandre, kaže, da li si ti došao ovdje da budeš meni poslušan? Pošto sam ja tada još uvijek mislio da ostajem na Svetoj Gori, to baš u manastiru. Ja sam rekao, Geronda, starče, onako kako vi kažete, to je zakon za mene. E, kaže, onda me sve sasluša. I kaže, sluša me vrlo dobro. Ukoliko me poslušaš, tebi će biti dobro. A sad me dobro saslušaj. Kaže, moli se Isusovom molitvom, bez prekida, po svaku cenu, ne obraćaj pažnju ni na kakve napade, makar umro, makar izdahnuo, ne odustaj i znaj, đavo će se povući. Ja sam rekao, ali Geronda, on je rekao, nema ali, jesi rekao da ćeš mi biti poslušan? Ja sam rekao, oću Geronda, e onda mi budi poslušan. Ja sam rekao, Geronda, vašim molitvama bit ću poslušan do krvi. Tako sam baš rekao. I on je rekao, ajde sada, slobodan si. Ali sam i dalje drhtao. Krenuo sam, vratio sam se crku, vratio sam se na svoje mesto, pokušao sam da se molim, izgovorio sam jednu molitvu, odnosno umno, drugu, treću, petu, i shvatio sam da mogu da se molim ponovo. Bio sam oslobođen. Posle skoro godinu dana sam bio oslobođen da mogu potpuno slobodno, potpuno lako, potpuno radosno, potpuno duboko pogružen u sebe, da se molim kao možda ona 3 dana kad sam bio oslobođen posle onog kontakta sa njim, i to je bilo zaista prosto neopisiv dokaz sile toga čoveka. I hvala Bogu, evo, ima već, znači 21 godina posle toga da sam ja oslobođen od toga, od tog strašnog, strašnog, užasnog demonskog napada. Svakako da je puno puta još u toku mog monaškog života bilo tako tih napada, jer đavo nikada ne ostavlja na miru onoga koji se moli. Pogotovo što se više molimo, napadi su veći, ali nikada više nije bilo takvog strahotnog napada, jer je moja duša shvatila, a i demonska sila shvatila da mi više ne može tako prići, jer je starac Jefrem njegovim molitvama stvarno uspeo da me spase. Neko će reći, pa dobro, to je autosugestija, to je prosto jedna hipnoza i mi se, kažu, u psihijatriji bavimo time, kažemo, ti sada spavaš, ti sada bolje. I znate, ne, to duša najbolje zna. To nije bila autosugestija, to nije bila hipnoza, to je bila bogohipnoza, to je Duh Sveti ušao i pomogao mi je i poveo me putem monaškog puta, putem hrišćanskog puta i zaista me je, da kažem, iscelio. I moram da kažem, samo još jedno ću da pomenem, nekoliko dana posle toga bio sam u kuhinji na poslušanju, ljuštili smo krompir.
moram da kažem, u svetogorskim manastirima, ne znam svima, ali uglavnom tamo gde je sihastička tradicija molitvenog tihovanja prisutna, nema razgovora. Znači, na poslušanju bilo gde, svi tiho izgovaraju se svoju molitvu. Kirje su Hriste, leisa me. Kirje su Hriste, leisa me. Gospod se Hriste, pomiluj me. I tada je tako tu bilo. Nema tu razgovor, nema tu smeha. Svakako da ukoliko postoji potreba, ukoliko se obratiš nekome, monah će ti nešto odgovoriti. I tako smo mi sedeli, izgovarali smo se svoju molitvu, u radosti, u miru, ljuštili taj krompir i u jednom trenutku pojavljuje se veliki starac. Pošto je i u to vreme starac Jefrem već postavio igumana mladog, kako se zvao Jefrem, a ovoga smo zvali Geronda Megala, veliki starac. I on je tako volio u toku dana da prođe da posjeti poslušanja i on ulazi onako tiho, sitan, dolazi do nas i pravo kod mene dođe. Ja sam tad bio u civilu, pošto su meni u tom manastiru u Americi, eto tako, nisu baš bili zadovoljni što sam ja napustio, mislio sam da ću tu ostati i tako malo su bili, šta znam, ljuti na mene zbog nekih stvari. Rekli su mi, pa znaš kako, ti onda moraš skineš mantiju ako si napustio odavde, mi smo ti je dali, mi ti je uzimamo, nemaš pravo da nosiš mantiju. Meni je bilo to jako teško, jer ja sam razumio da mene Bog obukao mantiju, ali dobro, ja sam skinuo tu mantiju, tako da sam u to vreme na Svetoj Gori bio u civilu, duš onako crno, sa bradom, imao sam već dužu kosu sa povezanu u punđicu pod nekom kapicom i tako, i on pravo ovako na mene dođe i ovako pogleda me i dođe iznad mene, ovako me tapne dlanom dva, tri puta po glavi i kaže, ti kanis, pater Aleksandre, ti kanis, što znači kako si, oče Aleksandre. Zanimljivo, ja tada nisam bio ni u mantiji, niti sam bio monah, ali eto, on je prosto možda na taj način teo da mi da do znanja, da mi vidi da ću biti jednog dana monah. Znači, vrlo on dobro zna šta je pater, a šta je Adalfos. Mislim, on je Grk na kraju krajeva. Ali on je meni rekao, kako se osjećaš, oče Aleksandre? Ja sam rekao, polikala, Geronda, polikala. Jako dobro, mnogo bolje. Tad sam malo bolje znao grčki, pa sam rekao i tom superlativu, mnogo bolje. I on je rekao, kala, kala, i otišao. I nije prošlo možda 20 sekundi posle tog doživljaja. Ponovo sam doživeo val one toplote Duha Svetoga, one Bože blagodati koje sam doživeo onda u kolima dok sam vozio auto kroz New Jersey. Ovaj put je bilo malo manje, ali to, tako me to oblilo. I u tom trenutku su mi grunule suze i počela mi kaplje suze na onaj ljušteni krompir tamo i na te ljuske. I zaista ponovo sam doživeo tu neku dubinsku radost i neko očišćenje. I opet je taj čovjek kao komad usijanog gvožđa prošao pored mene i ta toplota je ostala. Ta toplota Duha Svetoga. Stvarno, neka je sve blagosloveno starcu Jefremu i eto, neka se moli Bogu za sve nas. To su bili tako ti neki doživljaj i događaj susreti sa starcem Jefremom, a eto, imao sam prilike iste te godine da susretnem i blaženopočevšeg Pajsija Svetogorca. To je bilo mnogo kraće. Ja sam bio u to vreme u Hilandaru, bio sam jedno 20 dana u Filoteju i onda sam otišao u Hilandar. I u Hilandaru je tada bio iskušenik Zoran, današnji jeromonah Damaskin, ne znam točno gde se sada nalazi, negde u nekom srbijanskom manastiru, čini mi se. I on je rekao, da li hoćeš da idemo da posetimo jednog starca? Ja tada nisam znao za starca Pajsija, ali sam tada već upoznao šta su to starci i rekao sam, vrlo rado da, vrlo rado, jer tako nešto, mislim da nema ništa vrednije u životu jednog hrišćanina, pogotovo jednog budućeg monaha, da upozna takvog nekog čoveka koji će mu preneti tako jedno dubinsko osjećanje radosti u Duhu Svetome. I mi smo krenuli. Taj brat Zoran, iskušenik, on je znao relativno dobro grčki i stigli smo konačno. Došli smo do njegove kelije Panaguda, čini mi se da se zvala, nedaleko od Kareje, tog malog administrativnog gradića i centra u Svete Gore. Bilo je tu nekih ljudi, pošto on je, ja mislim, i dan i noć primao, doduše noću nije, one noće su mu bili za molitvu, a danju od ujutra do večeri su bili ljudi. U tom trenutku, ja mislim, bilo nekih 5-6 ljudi, ispod njegove te male kelice, sve to bilo vrlo skromno, siromašno, vrlo onako, baš monaški, asketski, bili su panjevi, sećam se onako i sečeni panjevi, jedan je bio široki, veliki panj, gde su bile čaše sa vodom i ratluk, i panjevi sečeni gde su ljudi sedeli. I mi smo tu seli sa strane, onako naslonili smo se leđima na zid od kelije, a on je tu još razgovarao sa tom grupicom ljudi, e onda su oni otišli, onda smo i prišli. Tu smo bili nas trojica, ja mislim, civila i taj brat Zoran iskušenik. I pošto sam ja već kao bio iskušenik, ja sam eto kao prosto imao neku privilegiju da prvi porazgovaram sa starcem, ja sam isto tu u stvari priču ispričao starcu, ne znam ja zašto. Ne da bih iskušavao Boga, niti da bih ispitivao, eto, jer ja sam praktično već bio isceljen u suštini starcem Jefremom, ali sam i dalje nosio taj neki strah u sebi i prosto nisam mogao da poverujem da će to stvarno da bude neprestano. Sve sam mislio to će opet proći kao onda prošli put, pa eto prosto eto da vidim šta će i starac Pajsije da kaže na to. I opet sam ponovio celu istu priču ponovo. Da eto imam strašne probleme kad se molim, da me već proganjaju strahovi. Takve strašne napade imam kad hoću da se molim da ja ustuknem od straha. On mene saslušao i ovako mi je rekao. Kaže,
onda to ima nešto, kaže, da ne činiš kako treba. Evo, kaže, šta ćeš da uradiš. I on ovako pokaže rukom, ovako kao da drži knjigu. Kaže, kad vidiš da ne možeš nikako, a ti, kaže, uzmi pa čitaj. A ne bilo šta, nego molitve. Znači, čitaš molitve iz pravoslavnog molitvenika, bilo da su to akatisti, bilo da je to psaltir, ili bilo da je to Novi Zavet. Kaže, čitaj uporno, uporno, bez prekida čitaj. Ja sam se zahvalio. Onda došao taj drugi jedan brat, to moram da pomenem, koji je tako bio malo neko neozbiljan, nezreo. On je tako sad to nešto živao nekim svojim maštama, kako to kad ti dođeš kod prozorljivog starca, pa kao ono, čitava da žitija svetih, i onda došao kod starca, i starac ga onako gleda, simpatično, i on je isto bio jedna divna priroda, tako, to vidi se jednostavno, to tu u očima, onako, ko neko veliko dete. I sad ovaj postavlja pitanje, kaže, starče, recite mi kako da se spasem. To je onako malo, ovaj ga vidi, onda ga je prozreo, i pita ga, je li, kaže, pa si ga pita, imaš, kaže, ti duhovnika? Pa kaže, imam, kaže, parohijska sveštenika tamo, dakle, on već bio iz Srbije. E pa kaže, idi, brate, kod njega, pa ga to pita, kaže. To je bilo mnogo simpatično. Mada je, naravno, starac Pajsi ume da daje vrlo duboki, vrlo, vrlo, vrlo opširne, ali je tu u tom trenutku osjetio da je za ovoga takav odgovor najbolji. I ja sam se puno zahvalio starcu, da sam blagoslov poljubio se isto tako jednu vrlo, vrlo mršavu, ali toplu i koščatu ruku, i krenuli smo natrag. I posle toga sam ja još nekoliko dana duboko, duboko razmišljao kako ja sad to da shvatim. Dva sveta čoveka, dva prozorljiva čoveka, dijametralno drugčiji odgovor. Ovaj kaže, ne odstupaj od Isusove molitve, makar ti krv grunula na usta. A ovaj kaže, ostavi je na stranu i neodstupno se moli. I u jednom trenutku već sam došao u svoj manastir Dečane, moj manastir koji sam proveo sledećih 12 godina, i u jednom trenutku kad sam bio u svojoj kjeli, kad sam se molio i kad sam razmišljao o tome, prosto mi je došla misao i otvorilo mi se. I tako kaže misao. Kaže, nisu oni uopšte bili kontradiktorni. I jedan i drugi su ti rekli da u svakom slučaju molitva mora biti neodstupna. Ali, s obzirom da smo mi ljudi, da smo slabi, jeste tebi Jefrem rekao da se moliš neodstupno. Ali to je u stvari bilo da ti to činiš koliko god možeš. A zatim ti dolazi Pajsije koji ti kaže, kad se umoriš od umne molitve, ti pređi. Da se osvežiš i da se odmoriš, čitaj. Znači, bavi se čitalačkom molitvom, čitaj psalme. I to mi je ostalo za ceo život. Znači, za ceo moj monaški život sam imao ogromnu korist od ta dva odgovora. Jer u suštini, to i apostol kaže, i Gospod kaže, time bruji, znači, Sveto pismo, Novi Zavet, molite se neprestano. A to pogotovo ima veliku težinu i veliki značaj za monaha. Znači, monah koji je krenuo jednim, prosto možemo reći, neprirodnim životom, jednim neprirodnim putem, koji mora postati nadprirodan, on, ukoliko se ozbiljno ne bavi molitvom, njegovo monaštvo strada. On može da postrada kao ličnost i mogu velike iskušenja da mu se desi. Tako da sam ja direktno dobio odgovor od Boga i uputstvo preko ta dva divna, prosvetljena čoveka. U svakom slučaju moliti se neprestano, ali davati sebi oduška. Moliti se umno, kada se zamorimo, čitati psaltir, čitati Novi Zavet. Tako da je mene to zaista spaslo na mom monaškom putu, kroz mnoge muke koje sam prošao, kroz koje ću sigurno još puno puta proći, ko zna šta me sve čeka, ali sam naučio dobro od njih. Ne odstupati od molitve, ne ostavljati molitvu ni po koju cenu, a birati oblike molitve, to već kako nam se u datom trenutku otvori. Tako da eto, mogu da kažem da sam imao veliki blagoslov u svom uopšte životu, a naravno u svom monaškom životu, da poznam ta dva divna čoveka i da mi izuzetno puno pomogu. Zakonje gospodnji, volja jego, i zakon.